A ti si tamo gore. A si se ponovo baš tamo jebote. Ajde silazi. Ajde silazi. Hoćeš li? I oprostite što sam psovao, verovatno sam vas ugrozio sad, verovatno ste vi svi otišli, ali nema veze. Ono, mislim, nisam malo dete pa da čutim, ono, pa mamicu im njihovu bezobraznu. Jebote, ne mogu da verujem, ukrali mi ljudi 150 dolara i šta ja sad da radim, kome da se bunim, ne možeš ništa raditi, znači, partnerstvo je sranje, znači sranje, znači zamisli da sam ja imao milion subscribera i šta znam, 10-20 hiljade dolara, pa šta možeš da radiš, ništa ne možeš da radiš, jednostavno da gledaš u vazduh i da plačeš što su ti ukrali pare. Ja nisam takav, ali brate, pa ona kad... Ja sve poštojem, znači svakoga i sve poštojem. A kad ima takvi ljudi... Oprostite, još jedan prijatelj, teo sam da se ono... Teo sam se olakšam i ono... Ali ne vredi, brate, ono... Ipak ono jebi ga, 155 dolara, otišli u pizdu materinu. Ja jebeš ti to partnerstvo, znači to ništa ne znači. Znači možda ti uzmu pare kad hoću. Možda ti uzme kad hoće i gotovo. I šta ti sad hoću da radiš? Ne možeš ništa da radiš. Možeš samo eto da kukaš i da psuš i da plaćeš, da se nerviš, da se razboliš. Ništa drugo. Pa mamicu im njih i ovu. Dobar prijatelj, oproste, neću više da pričam o tome. Okej, hoće ponekad ono da zakoči, ali jebi ga šta ćeš. Izgleda da ću ja... Ajde, ono, noću ćemo se boriti, a danju ćemo graditi, možemo tako. Pošto ovo nam je kao arena za sada, jel ono, dolazu ovde mnogo njih. I, aj, aj, brate, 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 mnogo su me razočarali. I sada znam da oni su u stanju i da ti uzmedu pare i da se oteraju, a ti ništa ne možeš njima da radiš, ništa. Apsolutno ništa, ja samo na filmovima, kak je let's play, prijatelji, svi što naši prajdu let's play-eve, oni ni cent ne zaradidu, zaradidu na 1000 pregleda, zaradu 10 centije, znate vi šta je to, ništa, i to još po Balkanu, ništa to nije. Na stranim mestama, šta znam, Nemačka ili tako, Austrija, puno više se zarađuje. Ja mislio sam, došao sam do toga da ne stignem više na naš jezik, jel ne isplati se. Ali onda... Onda sam rekao, pa nije meni zbog pare, nego meni je zbog zabave više. On mi se ne sviđa što ga i odbaci toliko daleko. I... Razočaran sam, prijatelji, totalno, znači, vidite po glasu i čujete, verovatno. I, znači, naši let's playeri, oni ništa ne zaradu, prijatelji. A, man, eto, sad ću vam kažem istinu, zato što me briga za njihovo pravilo. Pa nek mi ovi sad oteraju partnerstvo, znači, reći ću, ništa se ne zaraduje. Ništa, brate, a, man. Nemaš ni da platiš, da imaš 20-30 hiljade pregleda dnevno, ti ne zarađuješ ništa. Zarađuješ 1 evro dnevno. To su 100 dinara, šta je to? Ništa. Znači, Gastos ili ovi što prajdu vlogove, oni što imaju malo više pregleda, ništa ne zarađuju, ništa. Zarađuju možda mesečno 20 evra. A ja sam zaradio toliko zato što... Zato što sam na stranu... stranu snimao, za Nemačku i to, za Austriju, za Švajcarsku i to. Jel, tu ide više bolje reklame i to sve. Ja, zato sam toliko dobio. I... I oni majmuni mi ukradu.
Jako nisam imao toliko pregleda, znači na onim filmu sam imao 12.000 pregleda. I dosta reklame je prošlo preko toga i zato sam ja toliko dobio. Ovo mi se ne sviđa što ga odbaci tako. To je samo dobro za kripere, ali nije za skeletore. Ako se ne čuvam, gotov sam. Ajde idi njega bi tamo. A neću da rizikujem i da izgubim bez EZT 400 experience-a, nek sam pička i to se, znači voli me brate, znači, uopšte više to neću ni ozbiljno, ja sam stvarno se mučio, znači ja sam bio jedan od onih koji se stvarno mučili, koji svaki dan ubacili klipove i koji svaki dan je pokušavao da budu po 5-6 igre dnevno. I na kraju su me izjebali, znači ono muški, ono stvarno dobro su me jebali. I boli me, mogu da vam kažem da ništa se ne zarađa sa YouTube-om na Balkanu, zato i ovaj Bane, svaka njemu čas i ne trebate da ga hejtujete zato, on je pametan čovjek, on je zato snima sad na engleski, jer ima puno više od toga nego na srpski da snima, jer nemojte da ga hejtujete zbog toga, jer znam kako je, značite i vi kako je ako budete počeli sa tim, znači, nemojte da ga hejtujete zbog toga. I jebi ga. Ušte nema više volje da se borim sa njima. Ona, nisam imao više ni volje ni da igram ni da snimam, ono kad su mi uzeli pare mamicu im njihovu majku mojim, ajaj. A da, ne veze, neću mišlja sad o tome, sad znate šta se desilo, ako budete napravili partnerstvo, čuvajte se, čuvajte se. Jel, možda vam ukradu pare, a ti ništa ne možeš da radiš, ništa. Znači, nema veze, nema veze, oprostite što sam psovao, oprostite što sam srao, što sam jao gona, nema veze, nema veze, neću mišlja o tome, nek se oni jebo, nek se obogate od toga što radu, a ima Boga. Ima Boga. Bog sve vidi. I nema veze. Okej, hajde mi tu da završim. Mislim da završim. Napravit ću malo ovdje da... Apsa. Da... Uredimo ovdje, ja se nadam da vi vidite nešto ovdje, prijatelji. Ja se nadam da ne treba baklja. Okej, a sad, da, morat ćemo još... Morat ćemo još kopati tamo. Ovaj mač je dobar za kripere što ih odbaci daleko i ne može da ti pukne. Čak i ne trebaš u rikvert za ideš. Jel nema šanse da ti pukne koliko ga odbaci. Malo se slabo vidi ovdje. Aman da osvetljujem ovdje da se vidi nešto. I mene malo popustila gripa i ano. Okej, a nismo više ono da idem da napravim štit barem od... Vidite ovo je enchantovano. Da napravim štit ili oklop od željeza.
Pa možemo to posle napraviti, prvo da zaklopimo ovo sve što smo uništili putem TNT-a. I tako još jednom hoću da se izvinjavam što sam psovao, sve i sva što sam rekao, ali brate ono, ja se nadam da vi mene razumete zašto i kako, jer pričao sam vam, na Balkanu se ne zarađuje sa YouTube-om ništa. Jako ti imaš nedno 20.000 pregleda, ništa neće da zaradiš. Na primjer, ovi najjači youtuberi kao na primjer Nixa i Gastos, ništa oni ne zarađuju. Na Balkanu ne možeš da zarađuješ, blog reklame i to, ništa ti ne daju. I zato nemojte da hetujete ti ljudi, jel, oni se mnogo muče, a ništa ne dobiju za to. I neki ljudi hetuju to, misli da dobiju milione, džavola, prijatelj, nemoj da sanjate, nemoj da ste glupi. Znači, nemojte da ste budale. A ti ljudi ništa ne dobiju. A muču se toliko, znači mogu ja da, ja sam se, koliko sam se mučio. A dobro, ja sam dobio to zbog onih filmova, zbog nemačkih filmova. I na kraju su mi ukrali. A dobro, ne ves. Neću više da kukam. Mi ovde, će da teramo ovde dalje. Mene malo popustila gripa. I ono, znate da sam bio ovih dana, ili ovaj mesec, bolestan. Čekaj malo, ovo pot, nije. Ništa, pošto imamo kamer, hajde da ga stavimo. Šljunak, može šljunak. A joj, nisam sad igrao davno, pa ono komando mi malo neobično. Znači kako lepo izgleda šljunak. Ono stvarno original. Ohohohoho, gdje ćeš ovo? I tako prijatelji, ako budete pravili let's play-e, nemojte da pravite nemojte da mislite da ću da pravite, a nemojte da idete po tome zbog pare. Jel nećete ništa da zarađujete prijatelji, onda kako znate engleski, onda bolje pravite na engleskom. Jel, ja zato imam nemački kanal, ali neću da dam ja taj kanal zbog hejtovanja i to, ali neću da imam hejtove tamo, naših, što vole da hejtuju, što misle zarađuš milione sa YouTube-om, ja kako su glupi, jebo ih, pse jebat. I zato neću da dam taj kanal i ono. Ovako, morat ćemo sada ovo da izmerimo, a treba će nam kamen, pardon, kojeg nemamo, ništa, morat će da se vratimo, tamo gdje napravimo štit, ili da uzimam onaj štit, tamo onaj oklop, što, jao jebote, što imamo tamo, po čestovima. E, pazite ovo, vidite vi ovo na podu kako svetli to od sekire. Vidite sad kad idem, desno. Ok, ali moram da kažem da toliko nije ni kočilo, prijatelji, a nije toliko kočilo, toliko opasno nije bilo. Ali ono, opet se primjećuje, a mnogo lepo izgleda, opasite kako realistično izgleda, ili? A, znači svaka je čast za ovaj Optifine. Ha, ovako. Daj da uzmemo, da vidimo koji, šta nam treba. Treba nam šlem i pantalone. Imamo, hehe, taman, super. Ok, taman je što imamo. I, pazite kako izgledam. Malo, ili? Da idemo ovaj kramp da ga, čekaj, jel kramp?
5, šta je to, okej, okay, nije enchantovan, ali ni ne želim sada da enchantujem. Hoću ono da skupljam opet 100-200 experience, ali ono opet, znate, pokušat ću. Pa se ovo kako dobro izgleda, jeli? Wow, super. Mnogo, mnogo animacija ima ova tekstura sa Optifine-om. Okej, okay, a šta sam teo? Da, kamen nam treba. Ok, ja mislim ovo je dosta za sada. I da vidimo da li imamo te daske. Imamo drvo, imamo to je trupac, hrasto, hrasta, da. A nemamo toko. A dobro, hajde, nema veze. Napravit ćemo toga što imamo. Ok, cool, hajde, piči. Ej, jebi ga. Ja, prijatelji, oprostite, a ne stižem da gasim mikrofon. Pošto držim govno u ruci. I tako, nemojte da hejtujete druge, jer oni se stvarno muču, a ništa ne zarađuje, prijatelji. Čak i pričam za Gastoza, znači nisam ljubomoran što on ima toliko, ja nemam. Jel, neka on ima još milion puta toliko. Ja, nemojte da hejtujete te ljudi, jel, mnogo se muču, a ništa nemaju od toga. I, vi hejtujete posle. Nemojte to da radite. Mislim, glupo je. Nemojte to da radite, prijatelji. A, ne znam sad kako ovo da napravimo. Ok, ovo ne možemo tako. Morat ćemo da vidimo kako da napravimo ovaj toranj. Znači, ovako ja mislim, to je ovaj red. Ovdje ovako. Ajde da vidimo. Idemo samo pravo. Okej, jeste. Okej, znači do ovdje, tamo, tačno sam napravio do tamo, ko da sam znao su, pa da vjerovatno sam je izmerio, ne znam, zaboravio sam. Planirao sam ove igre, ali dobro, to sada vremenom neće da štima, jel, što baciš ovo, brate? I planirao sam da ne snimam više one igre, one što su u toku, kao na primjer, dobro, Batman je gotov i to sve. Da li je ovdje ova linija? Batman je gotov i Splinter Cell, Blacklist i sve to gotovo, osim... Okej, odavde mi moramo. Znači do ovde, okej, taman. O, posle mi moramo... Pazite njega kako izgleda, a? Super. Ima vatru u ustima. Odlično. E, da, teleport. Pa ste ovo, jeste znali za ovo, prijatelji? Nisam ja znao. Ja ste vidjeli ovo? Neverovatno, ili kako dobro? Super. Neću sada, jao, koja sam budala. Zašto ne mogu? Okej, mogu. Nisam to hteo, brate. Znači, kako ovo sada napravim? Opet ono nije mi jasno kako da napravim. Opet moramo ovo da iscepamo. Jaj. Ništa, ajmo prvo ovo da iscepamo, prijatelje. Tu dolazi onda kada taj četvrti toranj.
Okej, okay, znači idemo ovako. Ne to. Ne reagujem i miš, jer opet ono, nemam kontakta sa Unifine-om. Vi znate da je ono te problema, pošto ono, sve mi daleko od stola. I najbolje da igraš na desktopu, ali jebi ga ono, ja nemam desktop. Ja preko televizora i ne valja to tako da se igra. Čekaj, zašto ja... Dobro je da... Trebam da idem na jedno mesto, ali mrzi me. Nisam izašao iz kuće mjesec dana, ono, sve vreme sam ležao u krevetu, pa ljudi se već ono naljutili što nisam teo da se javim. I jebi ga, ono, nisam mogao, prijatelji. Znate sad o kome pričam, oni će da znaju o kome ja pričam. Jel, nisam mogao da se javim, ono, gripa i... Sasvim opet malo bolje da igram. Nisam teo uopšte više da snimam, teo sam ono, nisam ni teo da zaključam program, da ga izbrišu, nego evo samo nisam teo više da se javim, ja sam rekao zašto jebote, zašto to da radiš, ono, koji jebe, igra i dalje i gotovo, pa nisu ti ljudi krivi, nego su oni krivi. I tako, prijatelji. Znači, ovo bi trebalo da bude tačno.